Zašto se protivite događajima najavljenim u okviru povorke ponosa u Banja Luci? Ja sam protiv toga, odmah da znate. I bilo kakve manifestacije, očekujem da će organi Republike Srpske onemogućiti bilo kakvo održavanje otvorenim ili zatvorenim prostorima. Po kom osnovu? Po osnovu naših sloboda. Zašto bi to nekoga uznemirilo? Zato što ono uznemirava i druge. Ok. Jeste mi pitali na moj stav? Ja sam protiv i očekujem da će organi Republike Srpske u skladu sa svojim nadležnostima onemogućiti održavanje takve manifestacije. Ali u redu? Ne znam šta vam više rekao.